govornici pristupi Tijana Šerbula. Ona je specijalista, strukovni inženjer grafičke proizvodnje, zamenica predsednika Beogradskog odbora, odbornica u Skupštini opštine Zvezdara i koordinator opštine Zvezdara. Jedan aplauz za Tijanu Šerbulu, molim vas. Poznati književnik Oscar Wilde napisao je da je cinik onaj koji zna cenu svemu, ali vrednost ne zna ničemu. Ne znam kako bi Wilde opisao danas ove na vlasti, bahate i primitivne, koje vrednosti nisu ni svesni, ili one pre njih koji su nas prodali jeftino. Ali zato znam da cenu njihove bahatosti i zajedničke gramzivosti plaćamo svi mi zajedno. I to ne samo našim novcem, to bi nekako i podneli, već onim što nemamo pravo da damo nikome. To je ono što su nama naši preci ostavili i ono što smo mi dužni da nekome ostavimo. Pričamo o društvu koje su uništili. Pričamo o budućnosti koju nemamo pravo da uskratimo našoj deci. I nije važno da li su procenti uzeti na Beogradu na vodi ili mostu na Adi. I nije važno da li nas maltretira komunalna policija ili stranačka vojska navijača. I nije važno da li nemamo novca za lečenje ili nam lekari leče strance jer nisu više mogli da podnesu poniženje u ovoj zemlji. Da li se na nama bogati žuti ili mali. Važno je da nemamo pravo da gledamo kako to i dalje rade pred našim očima i da im dozvoljavamo da nas i dalje prave budalama i da verujemo u njihove bajke. Odgovornost podrazumeva i hrabrost. Hrabrost da se skoči u blato politike i da se tamo borimo sa onima kojima je to prirodno okruženje. Nije prijatno, ali mora tako. Zbog te odgovornosti i postoji Dosta je bilo. Mi smo oni koji su svesni svoje dužnosti da im budućnost ne poklonimo tek tako. Zato mi i jesmo u tom blatu, ali za razliku od njih, kako je rekao Oscar Wilde, mi gledamo u zvezde i to je ono što ovaj tim spaja. Mi znamo šta hoćemo, mi znamo šta možemo, mi znamo šta znamo. Znamo da neko mora da pokaže ljudima da je moguće krenuti napred. I zato ih nećemo pustiti da se narednih 25 godina smenjuju na vlasti, da nam nude da biramo da li hoćemo da nas kradu ili da nam otimaju, da li hoćemo da nas lažu ili da nas prave budalama. Mi smo ušli u blato politike i pretvorit ćemo ga u arenu. Mi smo ušli u borbu za Beograd i pretvorit ćemo ga u grad srećnih ljudi, u grad u kome se lepo i rado živi. Mi ćemo u tome uspeti. Hvala.